prvi lov u 2020. drugoj godini. Došli smo na poziv našeg drugara Đorđeta da lovimo divlje svinje i predatore. A više će vam reći on u lovištu. Čestito bi svim kolegama novu godinu i praznike i nadamo se da će ova sezona biti uspešna kao i prošla. Danas ćemo vidjeti kako miriše, kako ćemo je otvoriti. Da, pa ja bih da vas zahvalim na tome što ste se odazvali mom pozivu, da dođete malo da vas ugostimo, da lovite u našem lovištu. Trenutno se nalazimo u Bođanima, lovačka sekcija Bođani, u sklopu udruženja Rit Vajska u Bođanskoj šumi. Trenutno danas lovimo. Lovimo divlje svinje, odnosno vepar na zime i predatore, šakala i lisicu. Gazdujemo lovnom površinom, konkretno što se tiče sekcije Bođani, oko nekih 5.500 hektara. Zadovoljstvo će mi biti da danas budete moji gosti i još jednom da vam se zahvalim u svoje ime, u ime predsjednika lovačke sekcije i celog upravnog odbora. Hvala vama svakako na pozivu, a nadamo se najboljem, ako bude sreće, možda ćemo vidjeti jelensku divljač. Pa trebalo bi, ja očekujem da će biti sad. Sada ne lepši deo, ajmo loviti. Nobleks čuveni. I po noći vidi. Idealan teren za Nobleksa. Ne, teren je dobro. Bojim se da je predatora ima. Znači, kažeš duboki sandukci. Sanduk je prošle dubok i bojim se da će tebi trebati štap i gore. Pa sam zato poneo dva. Đole smo drugi tim, možda ne tako iskusan kao na dvojica tamo, ali nešto ćemo da probamo. Da, naučit ćemo se. Municije koje do sada foksa pucamo.
kaže, pucali smo predatora, lov je uspeo. Vidjet ćemo šta će Siniša uraditi. Kod nas jedan list, čekamo i dalje, pa ćemo vidjeti. Zabijanje je bilo usto me, ovo je baš bilo blizu zabijanje. Vidao sam da je gusto, ali nisam vidio manje. Ne to, ali zabijali su baš blizu. E, onaj drugi je malo dalje, da? Pa nije on, ovaj stari bi je daleko. Možda 70 metara. To za ovu travu se nam skuca. Gde si, munic je opet provuku. I ono, kupanje. To je prvi, ja mislim. Ne bih ti dao jedan. Drugi je, ti bi se malo bacio. Ne vidi se pravo. Malo biti se tako dobro. Šta prođe, Foksa? To je prvi. Ok. Evo, vidi, tu je on. Vidi oko. Vidiš? Vidim. Bravo. 25 metara. Ovo je grofe, ali si ga otvorio. Krupan, šakal. Krupan što se grofe. Viš, već su upali. Sad ćemo vidjeti šta su. Drži me lampu. Kod tike nema zime. Tika je tika. Mužjak. Onda su mi. Ava. Ali dobar, krupan. Ava. Idemo onda onog. Ajde, pa ćemo. Ti snabi ko zajedno da stikaš, ti više s jednim se ne stikaš. Prvi dabel. Ovo su dabel. Viš ti tu tek metaš, kako je to snabio. Dobar izlazi, kog se radi. Pa bog mi. Ovo bi trebalo bi ženka. Još jedan mužjak. Nemoj sada? Da, još jedan mužjak. Šta im je? Ha, grof? Šta im je? Ne, gladni. E, mogu ti reći da ti, kad ti redovno loviš te predatore, ojačao se. Vidi, pa ovog ne mogu da dignem kova nove. Evo ti mi tvoja pomoć. Moja? Da. Ja pušku uvek mogu nositi. Eto. Dobro, nisam ni očekivao tebe. Bravo, grofe. Jel ste pušku? Kako drugo, pa jel ti vidiš, grofe, da? Koja je to, asistencija, brate?
Ti mi za to lako pucat, a? Pa mogući. Trebaš imati asistenta. Čekanje je gotovo, svinje nisu izašle. Sinjuša imao šansu otpucao dva šakala, tako da, da smo super posao napravili, a sad idemo da promenimo lokaciju pa da probamo ganjati predatore, jer očigledno da, da večera su oni mnogo aktivniji nego, nego divlje svinje. Procjena je da je pogodak bio malo niži, a bila je dobra. Uvali otvorio metar. Mi ćemo samo posmatrati. Na lisica, nije to lisica, to je jedna tačka bila u termalu. Daleko, daleko. Sad ćemo vidjeti da ovdje izmerimo odande. Ja tipujem 300. Pa ja mislim da je jače od trojke. Gospodin Siniša, 350. Vidjet ćemo šta kada dođemo do njega. Lisa smo pronašli. Dobar trening. Da, sljedeće pa nije bot. Sad da vidimo hodinu. Predator, još jedan. Desno list. Još jedno, bilo veoma uspešan večeras, neće da me slušaju. Da li moguće? Neće da me slušaju ljudi, ali ja njima kažem, morate me slušati, jer ako išta imam poneko iskustvo o tome. Smeo bi da se hvalim delisici. Grofe. Majke. Pa znam, ali... Puti sam u grudi, vidim kako vidim oči. Jesam mlađi, brate, ali nekad ja ne razumem. Izvinjam se. Čestitam ga, levo mi srce. 201 metak. Sad ću. Pa šta je tih šakala, ljudi? Joj.
koje da gima, brate? Zaboravio sam. Čestitamo. Zahvaljujem Dejanu Havicu. Izvolite. Živam. Još jedan predator u nizu. Ovo je momački takavi zub. Još jedan mužjak. Od čega sve mužjaci? Mužjaci. Parenje. Oh. Ajde, podignite ga. Ne mogu. Malo sam. Grofe. Lov na predatore u Bođanima je uspešno završen. Grof ima malo više šanse nego mi svi ostali. Ništa novo. Ali ništa novo. Ništa novo. Standardna priča. Imali smo i mi posta, ne možemo se žaliti. Ko se najviše trudi? Upotpunio je ovaj naš izlazak. Pa, do sljedeće prilike.